Nenad Š, 18 godina iz okoline Čačka, ubijen je sa najboljim prijateljem, 17-godišnjim Petrom Steševićem, u ponedeljak u predgrađu Kopenhagena. Kako saznajemo, živeo je samo sa majkom u kojoj je imao najviše poverenja. Izvor koji je bio blizak Nenadu kaže da je tinejdžer retko kome verovao, ali da je imao samo dve jako bliske osobe. Odgajala ga je majka sama, njoj je verovao najviše. Imao je samo nju i Petra sa kojim je i stradao, rekao je izvor. Za ubistvo dvojice drugova osumnjičeni su Pakistanac 17 godina koji je zadržan u pritvoru i mladić 16 godina koji je pušten uz kauciju. Oni su se izjasnili da nisu krivi i da su delovali u samoodbrani, ali još ništa ne deluje u njihovu korist jer su svedoci koji su kasnije pritrčali u pomoć krike čuli tek posle napada nožem. Kad su komšije prišle mladićima, oni su još bili živi. Žena koja je bila tu je medicinski radnik i pokušala je sve da ih spase, ali nije uspela. Petar je preminuo čoveku na rukama, a Nenad nedugo zatim u bolnici. Nenad je trebao da bude sahranjen juče, dok će Petra najmiliji ispratiti u sredu.